Dva montažna objekta za dve socijalne porodice, jedna je iz Zavojskog naselja, druga je iz sela Izvor. Tu je predeljeno 1.600.000 dinara. Kao i mogli ste da vidite, mi tamo gde je bilo ušteda i mi smo korigovali, znači ne da povećavamo rashode, već smo korigovali, smanjivali smo malo prihode, jer nema se prostora do kraja godine da se sva sredstva utroši. Iz tog razloga, znači idemo skromnije, dok svi povećavaju budžete na kraju godine, mi naš smanjujemo za 3.800.000 dinara.